usled odlaska u zatvor gospodina tuženog. Čak i ako Aleksandar Vučić, ako se sve to tako dogodi, kako ste vi rekli da će to biti u narednih par meseci, kako će izgledati Srbija nakon vladavine Aleksandra Vučića? Kao posle Drugog svetskog rata. Opustošena, ali će se vratiti nada. Treba im brzinom unije oduzeti imovinu koju imaju. Novaca u bankama, sve, raspisati potragu Interpola za njihovim računima. Osim Vuka Jeremića, niko drugi to ne insistira. Niko. To znači da je Vuk Jeremić moralno čist i materijalno čist. Ali tužilac mora izdavati svakog dana po 20 zahteva da svaki od njih bude pritvoren, blokirana imovina. Beograd na vodi treba saopštiti građanima istinu. Ko je vlasnik, kako se pravo, novac, sve ima, a ima raspolaže s preciznim podacima. Pa to Siniša Mali raspolaže preciznim podacima. Pa Evija je dobila podatke od Ane Brnabić koja je htjela da cinkari Vučića da bi oprala sebe. Sve te stanove koji su završeni i useljivi, treba pozvati vrhunske lekare, vrhunske inženjere, vrhunske stručnjake i reci dobijate stan od 100 kvadrata u Beogradu na vodi. Imate obavezu da te 7 godina ili 10 godina, najmanje 5 godina radite u Srbiji na poslovima u kliničkom centru, u ovoj bolnici, u ovoj fabrici. Jedan čovjek me zaustavio u autobusu i rekao mi je, onako ja sam neupadljiv čovjek, kaže ja sam inženjer, vidite, znate kad je počela propast Srbije, rekao, pa otprilike kad je došao Milošević, kaže deindustrializacijom Srbije, oni koji su joj uzeli fabrike, duvansku industriju, Vranje, Železaru, Bor. Srbija ne može da bude prosperitna zemlja sa prodajom trešanja, višanja, mušmula i bundeva. Moramo da imamo prerađivačku industriju. Sve je to satrveno. Sve to dovedali su Kinezi, Arapi, Ujguri, ne znam ko, Bantu Crnci, Čiroki Indijanci sad dolaze u Srbiju. Srbija bi morala da definiše svoj status, prvo, bezbednostni, utvrdi da li je Beograd glavni grad, da li je finansijski centar, da li je turistički centar, da li je industrijski. Mi nemamo nikakav koncept, nikakve predstave. Ja poznajem stotine ljudi koji bi mogli da budu vrsni ministri, pošteni ljudi, koji su u godinama, koji su se oslobodili ličnih veza prema prijateljima, prema poretku, prema novcu, ali dovedeni su skotovi koji su nemilosrdni. Srbija mora da podnese odštetne zahteve protiv Nemačke, protiv gospođe Merkel, zbog genocida koji je ekonomsko koji je vršen na Srbiji. Srbija mora da pokaže da je zemlja u kojoj ima morala, u kojoj ima. Zemlja koja ima dostojanstvo, poštovana je od drugih. Ne možete da bude Srbija poštovana kad dođe čovjek sa pelenama, upišani Aleksandar Vučić koji džigrava, ja sam tvrd pregovarač, ja sam rekao predsjedniku Putinu, pa ne može to tako, ja sam tvrd pregovarač. Čeka 3 sata da ga Putin primi. Mene je pričao prijatelj koji, kad je Tomo putovao, kaže, šta da radim? Rekao, drži 3 sata u hodnik, 2 sata u hodnik. I ja, kaže, prolazim sa, i na srpskom, kaže, jesu ovi govnari, ovo džubrad iz Srbije, kako je to banda. Kao ja za sebe pričam, kolegi koji ne zna srpski. Ja to pričam da ovi razumeju, ovi ne razumeju ništa.
ako se probudi mladost, ako se probudi energija, ako mlade devojke ne moraju da idu sa bitangama koji su na poziciji direktora ili predsjednika opštine, da bi mogli da budu im kurtizane, da bi dobile 200 evra. Ako njih pozovemo da budu, da progovore jezikom novog vremena, Srbija će krenuti naprijed. Mi treba da pozovemo sve države na svetu, da pomognu Srbiji. Mi moramo da se izvinemo Kini i da kažemo, znate, mi ćemo poništiti sve ugovore sa vama. Su protipravni, suprotne su međunarodnom pravu. Ne zato što vas mrzimo što ste Kinezi, nego ste... Ne možete da dovedete svoju vojsku da čuva radnike koji su osuđeni u Kini. Treba da sa tim despotskim režimima uskladimo ekonomiju i ekonomsku politiku. Da ne budemo, da ne strčimo i da nas Evropa i Zapad i Istok ne preziri. Vučić je potpisao sa svima pakt. Dođu Englezi, dajem. Dođu Rusi, dajem. Dođu Vjetnamci, može. Dođu Arapi, može. Lako je vladati, da, uzmite, uzmi jago koliko ti drago. Ipak, najbolje bi bilo da mi odlučimo da u demonstracijama koje budu spontane, ne mora da ih poziva sadašnja opozicija, ona ih neće pozvati. Možda bi se pridružila stranka gospodina Jeremića. Verujte mi, ja nikad nisam se upoznao u gospodina Jeremića. Evo, značajan sam čovjek srpske stvarnosti i 45 godina sam u novinarstvu, nikad nisam upoznao Vuka Jeremića. To vam govori kakvi su ti ljudi. Ali ako on bude, jer to ne kaže, ja ću biti predsednik. On je ponudio gospodinu Lompar... To je još nezvanično. Da, da. Pa, ali to govori da on razmišlja o tome da ne treba da bude na mestu koje bi mogo da bude kompromitovan. Čita pokret. I verujem da ćemo, ako Bog da, u septembru prvo biti, uskoro ispratiti gospodina Godfrija na put za Ameriku, da će Vučićeva satrapi izgubiti logističku podršku, da niko iz ambasade više neće smeti da se javi ni jednom srpskom lideru, ni opozicionaru, ni pozicionaru, nikome. I da ćemo izvojevati slobodu. Gospodine Brkiću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i nadam se da je ovo početak Vučićevog kraja i da ćemo se jednom sastati da kažemo živela sloboda. Da napomenem gledaocima da je emisija prelistavanja iz tehničkih razloga... Da, nismo Milan Glamočanin, nije bolestan i nije se još vratio na Kosovo, ali da ćemo je vratiti u sledeće emisije. Da. Poštovani gledaoci, moj današnji gost bio je Milovan Brkić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.